Поздрав, люди. Evo ga, bioskop sa Talije. Ne, bioskop ću. Bioskop ću ovdje staviti. A tržni centar... Parking, samo da vidim. Nekak, nekak da za sada. Smislit ću već nešto. Vidimo ovdje šta je sve prazno, šta nije. Mislim da ću moći ovaj park da stavim ovdje, međutim, to sam predvideo. Ovdje bi ovo stavim još parkinga ili čak. Ipak ja vratim ovaj bioskop ovdje. Mada nekako mi... A šta ja znam iza bolnice? Možda malo glupo. Evo ga. Savršeno mjesto. Ovdje se već popunjava i to dobro. Šta se sad dešava, znaš toliko gužva. Pa dobro, jeste gužva. Ali nije zastup. Nije slučaj semafor ovdje. Ali zato ovdje je, boga mi... Kolaps. Čak možda bi mogli da stavimo semafor. Da, semafor će svakako da... Jeste, će napraviti kolonu. Ali će bar ovaj deo da raščisti ovdje. Postoji još jedan park koga preporučujem svakako svima. To je ovo. Fiber Internet Hub. Uzima jedno polje. Ali strašno, strašno obavlja posao. Znači, evo vidite, samo par njih, toliko ljudi postaje... kažem zadovoljno time i uvek možete smestiti jednu kockicu, jedan kvadratić bilo gdje na mapi. Kad da ostavim ovdje, ajde stavim. I
Da popunimo mi polako ovo. Ima, postoji mod. Da, mislim se zove brush, pa ne znam nešto. Da je jednim klikom velika površina se pokrije drvima, drvećem. Međutim, taj mod ne radi, nije u ljubavi sa modom kojim ja koristim. A to je, mislim, preko milion drva, drveća, stabala, tačnije na jednoj mapi. Igrica po default ima ograničenje, ne znam tačan, zaboravio sam tačno koji je to broj, koliko može da se toku jedne mape, koliko na jednoj mapi može stati. I meni se to dva puta desilo da je stiglo, da je došlo do limita i jednostavno neće više da ne možete postaviti ni jedno jedino drvo. Ni drvo, ni žbun, ni ništa. I mada jako je teško to sve iskoristiti, ali ako hoćete recimo ovako gusto da bude svaka slobodna površina, onda relativno brzo se to sve potroši. Naravno, kada ovako nešto uradite, svakako i izgleda lepše, a i mnogo je konkretnije. Da li da... Ne znam, možete li da vratim ovaj autoput, da ne bude autoput. Ipak ću to vratiti.
A ovdje kolona kao sve što džabe djeluje. Dobro, svakako će ovdje bude još jedna rampa. Ili bi čak rampu mogu i ovdje postaviti. Ali je direktno na... A da ide na kružni tok. Ili čak možda, možda nešto ovako. Naravno, to ću postati da prepravim na odgovarajući put. Toliko od mene za sada. Pa se čujemo, gledamo neki drugi put. Pozdrav.